Iako sam u snu povredio nogu, pa ne mogu da džuskam, nadam se da ćete uživati u neobičnijoj atmosferi. Čestitam dan grada i drago mi je što su žene i na ovom nastupu u većini. Ovako se popeva Željko Vasić obratio ljubiteljima njegove muzike koje u ovom periodu godine uživa u akustičnoj turneji pod nazivom Da pređemo na ti. Iako je, kako kaže, čest gost u gradu u kojem ima mnogo prijatelja, ovo je Vasiću bio prvi samostalni koncert u Vani. Zamišljeno da svi budemo jedno, dakle, da ne bude samo Bina, nego da ljudi, ja volim da se šalim, da ljudi zamisle da sam došao kod njih u dnevnu sobu da im pevam. I to tako izgleda, to je neka prisnija atmosfera, takvi su i prostori, dakle, uglavnom su kulturni centri, pozorišta i dvorane u kojima dolazim od 500 do 1000 ljudi, recimo. Pored svojih pesama, ja pevam i neke pesme koje ja volim iz svog opusa, ne znam, Olivera Dragovića, Bajagu, pevaju moji kolege koji sa mnom nastupaju, muzičari. I razlikuje se, imam tu interakciju sa publikom, mogu da ih osluškujem baš zato što smo blizu, pa onda malo i pričamo i tako. Sve zavisi od grada do grada. Svaki koncert je drugačiji. Umetnik koji se bavi komponovanjem turneje je startovao 8. marta u Kruševcu, nastavio Negotinu i Boru. Publiko se po njemu prvih 15 minuta osjeća kao da je došla na Kolarac i očekuje kamernu atmosferu koju on ne želi. Želim da budemo ovako, da postoji ta interakcija između nas i da možemo da komuniciramo. Tako da, ali u prvih 10 minuta rešimo tu nelagodu koja se stvori, zato što eto prvi put čuju taj koncept i taj zvuk, ali posle toga to, kako bih rekao, otegne se, boga mi, da nekad ne možemo da završimo koncert. Pogotovo kad uđem, ja volim da otpevam i par kafanskih pesama koje ja inače volim i koje naručujem u kafani, tako da sve zavisi od publike. I jeste spontano, ovaj koncert jeste spontan, zato se i zove Da pređemo na ti. Lagali su me da znaš ono koga imaš. Krajem prošle godine Vasić je prevazišao strah od letanja, održao nezaboravne koncerte u Chicagu i Majamiju, gdje je, kako kaže, neke prijatelje video nakon 10 godina. Osvrnuvši se na taj period, govorio o mogućnosti da u ovakvoj atmosferi peva preko bare i daljim planovima. Što se tiče konkretno Amerike, ja sam imao tamo 5 koncerata i svi su prošli sjajno ono što smo očekivali. Dakle, to su bili manja mesta i manji klubovi, uglavnom američki klubovi koji su organizatori rentali za tu noć i tako dalje. Tako da je to sve bilo očekivano. Ne znam koliko bi to moglo sad koncertno i tako dalje, da li bi to bilo izvodljivo. Inače, sve je tamo jako skupo. Znaš, pa je ovo pitanje matematike, nije pitanje želje i volje, da li bi ja hteo da to predstavim ljudima, bilo gde, i u Evropi i u Americi. Tako da ne znam, ja planiram novu turneju ove godine, vidjet ćemo da li će to biti pred leto ili opet zima, da se smrzavamo tamo. Koncertna turneja nastavit će se u Zrenjaninu, Vranju, Čačku i ostalim gradovima, završiti u Beogradu 10. maja.